Nalazimo se u Domu kulture u Srpskom Itebeju gde radi jedno od najstarijih kulturno-umetničkih društava, Kulturno-umetničko društvo Zora, osnovano 1891. godine. Sa nama je i koreograf Jelena Petrović koja će nam reći kako je i koliko teško i zahtevno raditi sa ovim najmlađim članovima. Pa nije toliko zahtevno, zadovoljstvo je raditi sa tolikim brojem dece, jer se broj članova iz dana u dan povećava. Sada ih imamo 35 u grupi, ali broj, kažem, i dalje raste. A šta je to što njih najviše ovde privuče? Šta je to što njih ovde zadržava? Pa prvenstveno je to druženje, a takođe i gostovanja, kojih do sada i nismo imali mnogo zbog epidemije koronavirusa, ali nadam se da će se to sad već menjati. Obično kažu da talenta treba imati nešto malo, ali da je 95% rad i vežba. Da li je to tačno? Tačno je. Bez rada talenat ne vredi toliko. Dobro, ko tebi pomažeš ovde da bi sve to tako dobro funkcionisalo? Pa pomaže mi prijatelj Goran Marinkov koji je sa mnom igrao dugi niz godina, a eto sad je tu. Ti si neko ko je igrao, ko igra i dalje. Koja su tvoja značajnija, da kažemo, možda takmičenja, nastupi, manifestacije na kojima ste učestvovali? Pa, konkretno takmičenja nismo imali. Imali smo nastupanja dosta i po Srbiji i po inostranstvu, ali ne znam šta bih posebno baš izdvojila. Koliko dugo treniraš? Pa 20 i neku godinu. Dobro, kako je to bilo kad si ti bila mala? Da li je princip ostao isti? Pa jeste, u suštini jeste, manje više su to igre koje se uvek igraju, prvenstveno igre iz Banata, uvek tu uvedemo još nešto što je za ovaj uzrast lakše, ali to je to. Logično je da su igre iz Banata, vi ste i po tome prepoznatljivi upravo zbog ovog područja i podneblja ovde. Koliko je zahtevno naučiti upravo tako jednu igru, s obzirom da znamo da ima ona svojih nekih karakterističnih koraka? Tačno, ali mi ovoj mlađoj grupi te korake malo uprostimo, ne igraju oni to baš onako kako bi trebalo, ali iz godine u godinu to menjamo. Evo za kraj jedno pitanje koje ja ne mogu, a da ne postavim, kako finansijski izlazite na kraj, s obzirom da znamo da za sve što se radi potrebno su izvesna finansijska sredstva? Pa najviše nas finansiraju sponzori i konkursi koje finansira opština. Kulturno-umetničko društvo Zora je jedno od najstarijih društava u našoj okolini i upravo zahvaljujući podmlatku ono opstaje više od jednog veka. Ovom prilikom mi smo posetili najmlađu grupu i zabeležili njihov rad. Koliko dugo treniraš? 4 godine. Je li ti teško? Ne. A šta ti je najzanimljivije? Pa, ja brdom. A kaži mi, videli smo te ovde da si na početku, da si onako baš kao stari, iskusni igrač. Koliko ti je bilo potrebno vremena da naučiš ovu koreografiju? Pa, 3 meseca. A kaži mi, da li su treneri strogi? Onako. A da li se ovde puno družite? Da li voliš ovakva druženja? Volim. Jesi već negde nastupao, jeste išli negde da igrate? Da. Gde? U Žitište. I kako ti je tamo bilo? Super, lepo. Koliko imaš godina? 9. Koliko dugo treniraš? 3 godine. Je li ti lepo ovde? Jeste. Koju koreografiju najviše voliš? Kolova divasa. I koliko ti je dugo bilo potrebno vremena da naučiš to? Pa, neke 4 probe. Nije dugo trebalo. Veliki broj dece pronašao je ovde sebe u igri i pesmi, a zahvaljujući stručnosti koreografa i rukovodstvu KUD-a, zagarantovana im je i lepa budućnost.